Da, Ivona Fustić i Milan Cacin Mihajlović su u predstavljanju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Cacin, hvala vam što ste došli. Evo, mi smo dok smo se pripremali za ovo prelistavanje malo prelistavali novine i nekako smo, kultura nam je bila u zenitu, da kažem, najviše smo gledali ove neke kulturne dodatke koji danas ima dosta. Imaju politici i u danosu, bukvalno sve dnevne novine imaju po neki kulturni dodatak. Ono što bi ja htela na početku, a to je sada da ukažemo i da pozovemo naše gledalce na premijeru, je li tako, ove predstave koje će biti, da, htela bi ovako na početku da kažem, premijera Sumnjivog lica večeras u 20 časova u Sava centru. Vi igrate jednu od uloga, reditelj Ivan Bekjarev. Kako je bilo pripremati se za predstavu, kako to sve izgleda, da li je Branislav Nušić onakav kakav stvarno jeste Branislav Nušić ili je malo izmenjen? I kako bi vam Bekjarev kao reditelj? Dobro, dobro. Mnogo pitanja, ali dosta je i već rečeno. Meni je ovo treće Sumnjivo lice, već sam to negde i rekao. Imao sam zadovoljstvo da igram u nesumnjivom licu Zorana Radmilovića. Zoran je režirao u Ateljevu 76. godine, pa onda Aca Ognjanović na televiziji Sumnjivo lice i oba puta sam igrao Đoku Prominclu, to je Sumnjivo lice. E, ovoga puta, treći put, kod Bekjareva igram jednu vrlo slatku ulogu, praktikanta Tasu. Inače, prvi put igram u režiji svoga kolege Ivana Bekjareva, sa kojim sam bio i u gimnaziji još davnih godina, u 6. Beogradskoj gimnaziji. Čak smo igrali u nekim predstavama, ali prvi put u njegovoj režiji. Obzirom da je odabrao ekipu pretežno iskusnih kolega, vrlo je lepo tekao taj rad, malo se odužio, ali eto, uvek dođe taj dan, večeras je premijera i svi se nadamo da će biti sve najlepše. Jer, znate kako, Nušić napisao delo pre više od 100 godina. Pa se delo krčkalo u fijokama, niko nije smeo, čudi me to za to vreme, niko nije smeo da ga igra. Pa čak i Nušić kad je došao na čelo Narodnog pozorišta, u jednom trenutku je uzeo Sumnjivo lice, pogledao, koveli, nego koveli, da ga ja stavim još malo u fijoku. Međutim, eto vidite, uvek je aktuelan. Mnogi su mislili, pa ajde čovjek, od kad je pisao, već je to prošlo vreme njegove aktuelnosti. Ne, izuzetno aktuelan i danas, Boga mi, pa tako vlasti bi mogle da dođu da malo pogledaju tu predstavu i da se, Boga mi, prepoznaju. Da, evo ovde vidimo, ima i najava za predstavu u politici. Piše da glavnu ulogu tumači Robert Kjoset, glumac iz Skoplja. Naš kolega, Makedonac, koji je dugo, kako sam čuo, u Americi. Tako da, eto, ovaj saradnja sa jednim Makedoncem. Ja se uvek sećam u ono vreme, dok je Jugoslavija postojala, mi smo svake godine gostovali i u Zagrebu, i u Ljubljani, u Skoplju, u Sarajevu. Uvek smo bili fantastično primani. Makedonci su srdačan, divan narod, tako da ja se nadam, odnosno već smo u divnim odnosima, tako da je vrlo bitno za jednu predstavu da se ljudi okupe kao prosto zaverenici i da to doprinosi uspehu. Da pomenemo i... Ja, izvini, možda da pomenemo i druge koji igraju. Čekajte, moram da ovo malo da ne zaboravim. Ja mogu da vam pomognem, ima ovdje što piše. Pomenuli ste Jerotija, Robert Kjosev. Robert Kjosev, jeste. Anđo igra Milica Milša. Maricu igra Marijana Mićić. Zatim Viću Milan Kalinić. Bekjarev je Žika, on je i reditelj i glumac. Milisav je Dubravko Jovanović, zatim Bane Zeremski igra dve uloge, Aleksu Žunjića i igra Miladina, da bome, gazda Miladina, i Saša Joksimović igra Đoku, a Bojan Lazarov Josu Pandura. Eto, cela podela, da se niko ne zaboravi. Gledat ćemo to svakako, ali molim reći da ponovo pustam ovaj snimak koji niste primetili. Išao je iz pozadini. I sad, više od 100 uloga u pozorištima, ali nekako
Da li je uloga Jelenčeta nešto što vas ipak obeleži? Evo, iza vas upravo ide sad jedan insert iz Radovana III. Pa tako je, tako je to, prosto neobjašnjivo, ali tako je. I dan danas, posle 32 godine, od kako nema Zorana, zaista... 32, da. Zaista me po toj ulozi pamte kao da ništa drugo nisam radio. Mada dobro, ima i onih sladokusaca pozorišnih, pa znaju, sećaju se i korespondencije, i onog Svetog Georgija, pa i ovog sada u kome igram, i još mnogih uloga. Ali eto, nekako za onu širu publiku, jeste, kako da ne. Ovo je uloga koja... Zahvaljujući stvarno jednom izuzetnom umetniku kakav je bio Radmilović, i dan danas kao da nije otišao, toliko je prisutan u javnosti. Da, i taj duh ateljeja nekako negovali su ti stari glumci dok su bili među nama. Međutim, i dalje postoji duh ateljeja, duh tog bifea gde se i pripremate za predstavu i odmarate nakon predstave. Znate šta, svako vreme nosi nešto svoje. Jeste to bila jedna specifična generacija, kako je Vesna Janković govorila, reprezentacija duha. To se promenilo i logično je da se menja, dolaze mladi, ali eto, ja na neki način čuvam uspomenu i na to vreme izvođenjem ove večeri svoje u pozorištu Slavija, koje se zove Cacijev uspomenar. Tako da ostvarujem ono što mi je jednom Duško Kovačević, moje prve knjige, kaže, ti si podigao celoj toj generaciji spomenik. Pa, ako nije spomenik, bar spomeničići zaslužuju te ličnosti kao što su bile i Mira, i Mikiz, i Muci, i Bata Stojković, i Pera Kralj, i Zoran, i Baja, i Ljuba Moljac, i tako dalje. Danas ima baš... zanimljiv, opsjedan dodatak o Svetkom danu pozorišta. I sutra, da, evo i Branimir Brstina, upravnik ateljeja 212. Jeste 60 godina ateljeja 212. Jeste, ova godina je jubilarna. Ja sam u atelje došao kad je to pozorište bilo maloletno, imalo je tek 16 godina, a evo ove godine 12. novembra puni 60 godina. Tako da je lep jubilej. Jeste, i evo, ja bih pročitala ovde jedan deo, Anatolij Vasiljev. On je ruski pozorišni reditelj, tačno kaže, dođevala sa spravama i kompjuterima, samo idite u pozorište, zauzmite čitave redove u parteru i na balkonima, slušajte reč i gledajte žive slike. Pozorište je pred vama, ne propustite šansu da učestvujete u njemu, to je možda najdragocenija šansa koju imamo u našim taštim i užurbanim životima. Jeste lepo rečeno. Hvala, jako lepo. Ja u ovoj svojoj večeri uvek često pomenem i Duška Radovića, koji je rekao neče čuveni svoj već aforizam, uživajte u životu ako ste već imali prilike da se rodite, pa se onda obratim publici pa kažem, uživajte bar ova dva sata u životu, a ostalo nek vam je Bog u pomoći. Čati, hvala puno. Za kraj, Zavod za udžbenike i Studio B vam poklanjam knjigu Žarka Trivješanina, oni poklanjaju. Da, drago mi je, ja sam sa Žarkom radio Freuda za, ne znam da li za vašu televiziju, ne, ali dobro, i viđam se sa Žarkom, baš vam hvala. Hvala puno, hvala. Hvala puno što ste bili u prelistavanju. Milan Cacin Mihajlović i Ivana Puštić bili u prelistavanju, budite sa nama.